To je taj. DJ i muzičar, producent Igor Petrović u svojoj ranoj mladosti počeo da se zaljubljuje u muziku. Gledajući svoje prijatelje koji su se bavili muzikom, rešio je da se i sam oproba u njoj. Muzičkom produkcijom sam počeo da se bavim još od malena, kako kažem, još preko kad sam bio u Omanu. Prvi put sam se zainteresovao kada sam vidio svojeg prijatelja kako pravi muziku, bira tonove i snima različite, kako kažem, tonove iz prirode, gde već i onda ih sampluje i pravi nešto od njih. Samim tim sam se zainteresovao da pravim svoje melodije, svoje trake i da, kako kažemo, unesem nešto novo na muzičku scenu. Sa svojim prijateljem i kolegom upoznao se na partiji bilijara. Bilijar je promenio njihove dotadašnje živote. Upoznali smo se tako što nas je zajednički prijatelj upoznao na bilijaru. Nisam znao čime se Igor bavi i onda je počela priča oko muzike i onda je tu procurilo nešto kao ja sam producent. Ja sam jako obradovao zato što producenti s kojima sam radio do sada ne rade ovakvu vrstu muzike kao što on radi i jako me zanimalo čime se bavi, šta pravi i kad mi je pustio rekao sam definitivno da bi volao jednog dana da odsviram s njim nešto, otpevam s njim nešto, zajedno neku pesmu da uradimo. Rekao sam mu čak i ako ikada budem radio svoj album, zamolio sam ga tačnije da meni bude producent. Pa moj posao sa njim je znači on pravi muziku, ja radim sve ostalo, tražim nastupe, dogovaramo spotove i razne druge saradnje oko posla oko albuma koji isto izbacimo. Igor je zaljubljenik u elektronsku dance muziku. Ja sam uglavnom u žanru EDM-a, to je u domenu EDM-a i the electronic dance music. Bavim se kao što su tipa Martin Garrix, David Guetta. Menadžer drži konce u rukama i ugovara nastupe i žurke. Sada, po njegovim rečima, nema prostora za nastupanje. Sada je prioritet album. Pa sad nismo toliko skoncentrisani na nastupe zato što trenutno radi na albumu, ali od aprila, ceo april bi trebali da imamo skroz popunjen s nastupima i na kraju aprila jednu malo veću žurku u Novom Sadu. Spot koji smo napravili pre mesec dana i trebamo da ga izbacimo u skorije vreme. Pesmu na kojoj sam radio 6 meseci, ali isplatila se. Poput mnogih drugih i ovaj muzičar kao i njegovi prijatelji svetlu budućnost ipak vide u nekoj drugoj zemlji. Uz pomoć adekvatnu i pored Stefana na našoj sceni mislim da može da uspe, ali mnogo bih više volio da mu se ukaže prilika da izađe odavde, da ide negde, da zapravo ljudi ovo slušaju i da ode i radi ono što radi najbolje. Mislim da nema ni jednog boljeg producenta te muzike u Srbiji. Prijateljstvo ili zaista visok kvalitet, pitanje je sad. Ipak, posle velikih hvala i komplimenata na njegov rad, Igor Petrović za kraj našeg intervjua direktno je odgovorio: slušali se njegova muzika u našoj zemlji? Ne, definitivno.
precizno. Ali ja radim nešto što volim i ovdje sam pronašao sebe, posebno u Novom Sadu, gde grad koji mi pruža dosta mogućnosti vezano za moju muziku i okružen sam ljudima koji naravno vole i žele da slušaju ono što ja radim.